Dobrodošli u 268. izdanje Kulture u 21, poslednje u 2016. godini u kojoj smo se trudili da shodno našim mogućnostima ispratimo sve kulturne događaje u staropazovačkoj sredini. Trudili smo se i da predstavimo kulturne radnike, ali i mlade stvaraoce u svim oblastima kulture. Drago nam je ako smo uspeli da do vas dopre sve ovo pomenuto i nastojaćemo i u sledećoj da podelimo sa vama prave vrednosti. A večeras u emisiji deo novogodišnjih i božićnih programa iz prethodne nedelje. Izložba kojom tradicionalno završava godinu Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova otvorena je prošlog petka u holu pozorišta u Staroj Pazovi. Izložene su slike i skulpture članova iz novijeg opusa pazovačkih umetnika i neke koje su u toku ove godine nastale na kolonijama i drugim slikarskim manifestacijama na kojima su učestvovali. 2016. godina bila je za ovo udruženje godina uspeha, ali i godina gubitka. Za kratko vreme udruženje su napustila dva velika člana, Radomir Bata Rudović i Milutin Crnobrnja. Početci udruživanja likovnih stvaralaca Staropazovačke opštine datiraju iz 1982. godine, kada je u okviru kulturno-umetničkog društva Branko Radičević osnovana likovna sekcija. Od tada do danas kroz udruženje je prošlo oko 200 članova. Najuporniji su ostajali, stvarali i sazrevali u svom umetničkom stvaranju. I tako se na tradicionalnoj godišnjoj izložbi članova Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova predstavlja 29 autora sa 40 gradova. Izložba je veoma slojevita, heterogena i zaista okuplja generacije od onih najstarijih do ovih najmlađih kojima su ovo prve neke izlagačke aktivnosti i to će pamtiti verovatno, tako da zaista evo možete vidjeti izuzetna postavka. Pazovački likovni stvaraoci su poslednjih godina u vrhu likovnog amaterizma u Vojvodini i Srbiji, a 2016. godina bila je za ovo udruženje godina velikog uspeha. Tradicionalno dobre rezultate, mada bih ja rekla da smo ove godine nadmašili sebe jer je 8 naših članova otišlo na pokrajinu, a Milenko Hadžić je osvojio 3. i Siniša Popov 2. nagradu. I sad ja da iskoristim priliku da bi ljudima prosto predočila značaj. Znači, na tim zonskim smotrama u Vojvodini, po opštinama koje su organizovane, bilo je ukupno 1000 radova, a na tu pokrajinsku je otišlo samo 130. I od tih 130 radova iz Pazove je naših 8 članova prošlo i od njih 2 su dobila, eto, ta visoka priznanja, što stvarno govori da likovni umetnosti i deo naših članova je u samom vrhu vojvođanskog slikarstva. Bila je to i godina velikog gubitka. Nažalost, ovu godinu ćemo pamtiti po tim nemilim događajima, jer jesu zauvek otišli Bata Rudović i Bata Crnobrnja, odnosno Milutin Crnobrnja, ali Bože moj, život ide dalje, da nedostaju, pogotovo što su to bili izuzetni i ljudi, i prijatelji, i umetnici, i saradnici, kako god, i zaista baš nedostaju. Kako to u životu biva, jedni odlaze, drugi dolaze i tako udruženje dobija podmladak. To je u okviru našeg projekta Pusti svoju kreativnost i u saradnji naravno sa direktorima osnovne škole Pinki, mada mi i sa Radnjickim sarađujemo i odlazimo tamo, ali ovo je sekcija osnovana u školi koja evo na radost svih traje 2. školsku godinu i to bogatstvo tog dečijeg likovnog izraza, deo tih radova može da se pogleda na večerašnjoj izložbi i mi smo jako srećni i zadovoljni što smo uspeli da postavimo bar deo tih radova i onoga da ljudi vide sve ono što deca prave i ono što se dešava na tim radionicama. Godišnja izložba crteža, slika i skulptura pazovačkih umetnika biće u holu pozorišta otvorena do polovine januara. U galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova otvorena je također godišnja izložba, ali umetničkog udruženja Nova Pazova. Izložba je posvećena članovima udruženja Radomiru Bati Rudoviću i Milutinu Crnobrnji, a publika je može pogledati do 24. januara sledeće godine.
Uz Badnjak, Slamo i Jelku otvorena je četvrta godišnja izložba umetničkog udruženja Nova Pazova. Izlaže 19 autora, 27 slika po ličnom izboru. Jako mi je drago što je veliki broj posetioca na izložbi, što već 3 godine kako radimo i ponavlja se i poseta i kvalitet izložbe. Nadam se da će tako biti i u buduće. I što se društvo ne osipa, već dobijemo nove članove. Večeras svi koji su počeli prisutni su sa svojim radovima. Čak imaju sa 2 i više radova. Izložbu je otvorio glumac i pisac Predrag Jakšić, koji je istakao da je Pazova umetnički centar i da je umetničko udruženje Nova Pazova zalog za budućnost. Umetničko udruženje Nova Pazova je izuzetno plodno udruženje. Mislim, dovoljno je pogledati slike na ovoj izložbi da vidite koliko tu zaista odličnih slikara ima. U vreme kada svi pričaju kako je umetnost u krizi, kako slikarstvo, poezija nikog ne zanimaju, otvaranje ove izložbe je veliki demanti toga. Moram da kažem da sam zadovoljna i čak izuzetno zadovoljna pre svega posetom koja je, kao i obično, ovde uvek u velikom broju nam ljudi dođu na izložbe. A zadovoljna sam što se i zadržao taj kontinuitet naše namere da to ne budu samo likovne izložbe, nego da bude jedan umetnički događaj, kulturni događaj vredan pažnje, obzirom da uključujemo uvek i sve druge segmente kulture. U svet boja publiku je uveo orkestar magistra Ljubinka Lazića, a iako u predprazničnom duhu, izložba je izazvala i setu zbog gubitka 2 velika člana udruženja, Radomira Bate Rudovića i Milutina Crnobrnje. Božićni koncert u Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi predstavlja krunu celogodišnjeg grada i okuplja na sceni sve članove. Godina na izmaku donela je ovom društvu mnogo nastupa i nagrada, a amateri se nadaju da će se ovako nastaviti i u 2017. godini. Praznici su prilika za prisjećanje, ali i prenošenje predanja i običaja na mlađe, tako da je božićni koncert društva Heroj Janko Čmelik počeo božićnim pesmicama i čestitkama mališana iz predškolske ustanove Poletarac. U programu se predstavio hor i orkestar škole Janko Čmelik, a zatim su usledile koreografije 3 dečije folklorne grupe, među kojima je i srednja, odlikovana zlatnom diplomom na pokrajinskom festivalu, ali i folklorni ansambl Klasije, koji će ovu godinu pamtiti po brojnim nastupima, srebrnom odličju na Festivalu muzičkih društava Vojvodine, učešću na festivalu u Češkoj. Pamtit ću prvenstveno po našem putovanju koje smo išli u Češko. To je bilo standardno naše putovanje gde se nastupa na otvorenom amfiteatru i bilo je jako zanimljivo i bilo je mnogo ljudi koji su nas gledali. Tako da to mi je onako prva asocijacija na ovu godinu što se tiče folklora. A posle toga smo imali putovanja po Srbiji. Dali su nas to nešto u emisiju Dotiki, Radio Televizija Vojvodine. I tu smo opet imali neki nastup. Bilo je tu još nekih nastupa, kao i svake godine što se održava festival folklornih igara u Hložanog. I tu smo... To je svakogodišnji ovaj festival gde mi igramo i to je jako lepo druženje i osim onih putovanja to mi je recimo onako na drugom mestu što mogu reći čemu se radujem u folkloru. A generalno igram već dugo u folkloru ovde u Staroj Pazovi, tako da sam zadovoljan. Ni prvi festival narodne nošnje Slovaka u Vojvodini nije prošao bez Staropazovčana. Ja sam predstavljala slovačku mladu u staroj nošnji koja se nekada nosila, pazovačka nošnja, i stvarno trebalo to izdržati nekoliko sati slikanja i po toj vrućini, tako da stvarno je bilo malo i teško, ali posle svega toga stvarno su proizašle neke divne slike i ogroman poster, tako da to je stvarno bilo što se toga tiče jako lepo. A samo učešće na festivalu tradicije, koliko je tamo bilo učesnika, koliko nošnje? Bilo je jako puno. Znači, svi Slovaci, da kažem, iz Vojvodine
su došle i svako je predstavljao svoju neku nošnju, svoju tradiciju, svog mesta i to kad se sakupi toliko ljudi, toliko nošnje, stvarno je nešto mnogo prelepo, stvarno. Možda najupečatljivije i možda najzanimljivije i nama najbitnije je učešće na Vojvođanskoj folklornoj smotri u Rumi, gde smo osvojili srebro, tako da možda je to onako od uspeha najzanimljivije i najbolje. A eto, učešće na nekom novom festivalu u Kisaču, festival slovačke tradicionalne nošnje Slovaka u Vojvodini, to je to tako bilo nešto novo, gde su mnoge devojke slikane za tako zanimljive velike plakate, verujem da će biti promocija toga i u Staroj Pazovi. I to sledi naravno izdavanje knjige, kataloga slovačke narodne nošnje. Najstariji igrači su se predstavili sa koreografijom verbung i igrama iz Slovačke iz oblasti Horehronije, što je ostavilo najjači utisak na publiku koja je ispunila pozorišnu salu do poslednjeg mesta. Solo pevači se neguju u ovom hramu kulture u kome je počeo i uvek se rado vraća Boris Babik, sada operski pevač, a od malih nogu se vaspitavaju i muzičari, tako da društvo Čmelik, pored velikog narodnog, ima i dečiji orkestar. Godina na izmaku bila je veoma uspešna, a od avgusta na čelo ove ustanove stala je Ljibuška Lakatoš, poslanica u Narodnoj skupštini, koja je vezana za kulturu dugi niz godina. Biti predsjednica jednog ovakvog uspešnog kulturno-umetničkog društva je stvarno nešto lepo. Jer mogu da se pohvalim da smo imali mnogo, mnogo priznanja i biti predsjednik jednog takvog društva je stvarno čast. Ali to prvo treba zahvaliti članovima kulturno-umetničkog društva koji su stvarno uzeli prva, druga mesta na svim mogućim takmičenjima. Iza toga stoji mnogo rada, truda, energije, ali moram da ocenim da je ova godina bila izuzetno uspešna. Kad sagledamo i pozorište, kad sagledamo i folklor u svim kategorijama, zatim moramo spomenuti i pevače koji su osvajali znatne nagrade, recitatore i mnogo toga što sam verovatno sada ispustila, ali jedna izuzetno uspešna godina. Program je božićnim pesmama završila pevačka grupa Primavera, a amateri su čestitajući praznike poželeli gledaocima da deo ovog koncerta ponesu u svojim srcima do narednog susreta. Kultura nije samo zabava. Vrlo često smo svedoci da ljudi koji se bave kulturom učestvuju u humanitarnim akcijama i na taj način spajaju lepo i korisno i radeći ono što najbolje znaju i vole, ujedno pomažu drugima. U organizaciji Osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima održan je humanitarni koncert za desetogodišnju Ivanu Đorđević iz Starih Banovaca, kojoj je potrebna operacija na očnoj klinici u Americi. Na humanitarnom muzičkom koncertu u Domu kulture u Starim Banovcima, koji je održan za desetogodišnju Ivanu Đorđević, prikupljeno je 49.640 dinara. Ivana vidi samo senke, a kako bi joj se poboljšao vid, potrebna joj je operacija na očnoj klinici u Bostonu. Pripremili smo bogat i raznovrstan muzički program na kome učestvovala i sama Ica na početku, a pored toga hor Osnovne škole Slobodan Savković, kao i gosti, a to je KUD Izvor iz Starih Banovaca, Crkveno pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca i učesnici sa Mijetini Festa iz Stare Pazove, iz Boško Poković Pinki i Vere Miščević Belegiš. Školski raspust nije bio prepreka da se učenici odazovu i svojim učešćem na koncertu pod nazivom Da snovi krila dobiju pomognu maloj Ici, kako je inače svi od milošte zovu. Ovo je već treći put kako pomažemo našoj maloj Ici. Večera smo otpevali pesme Cheap Thrills, Kad snovi krila dobiju, Pokreni čaroliju i ja sam takođe pomogla maloj Ici pevajući pesmu Kad sam sama sa Mijetine Festa, gde sam osvojila nagradu za scenski nastup. Došla sam ovde da se svojim pesmom 101. put sa koje sam pobedila na Mijetini Festu upotpunim ovo veče i da izmamim ljudima osmeh na lice i došla sam da pomognem malo Ivan. Uvek se odazovemo pošto hoćemo da pomognemo drugoj deci koje nemaju novac za operacije. Ja kao dete jednostavno mogu ovo da uradim, da pevam, da skupim dovoljno novca za tu operaciju.
Ivana je do sada već operisana i rađeni su joj laserski tretmani kako bi joj se uklonilo crvenilo sa lica, a na klinici u Bostonu se leči od 2012. godine. Operacija koja sledi košta oko 30.000 dolara. Ovo je jedan prelepi događaj koji organizuje osnovna škola Slobodan Savković. Ja im se zahvaljujem direktoru, svim zaposlenima, svim učenicima, svima koji su došli ovde na ovu priredbu. Mnogo nam znači, potrebno je za odlazak u Ameriku je potrebno jako puno sredstava, a svaka pomoć je uvek dobrodošla i zaista im se zahvaljujemo srce. Pored toga što mora da se bori sa tumorom i sa oslabljenim vidom koji je počela da gubi još u trećoj godini, Ivana savesno ispunjava svoje školske obaveze, odličan je đak i ide u muzičku školu, a njena novogodišnja želja je skromna. Volela bi najviše da dođe Deda Mraz i tako, da se ja upoznam sa Deda Mrazom, ali to ne može. Na zakazanu kontrolu i sledeću operaciju Ivana bi trebalo da otputuje u maju sledeće godine. Njena majka dodaje da su do sada, zahvaljujući humanosti mnogih ljudi, uspevali da prikupe neophodna sredstva, pa se nada da će tako biti i ovog puta. U holu pozorišta u Staroj Pazovi održan je drugi u nizu planiranih koncerata klasične muzike. Nastupili su Bojana Sovilj i Ljubinko Lazić, a gosti koncerta bili su članovi Gradskog tamburaškog orkestra. Pazova sve češće uživa u svetu klasične muzike. Besplatni koncerti na kojima se mogu čuti poznata, ali i manje poznata dela, zamišljeni su kao edukativni programi kako bi se publici približila klasična muzika. Mi ćemo se truditi da pre nego što odsviramo svaku kompoziciju, da kažemo i neku reč o tome. Da bi prosto slušaocu približili tu muziku i uopšte to vreme kada je nastajala ta kompozicija. Tako će biti onako i nama lakše da se opustimo malo, a i publici će biti sigurno zanimljivije da slušaju sve to kao što izgleda. I svi ovi koncerti će biti, sem što služe za uživanje, za opuštanje, za druženje, služe i za edukaciju. Naravno, posle toga izlazimo sretniji i pametniji za neke stvari. Magistar Lazić izveo je Botesinijeve komade za kontrabas i klavira nastupio je zajedno sa Bojanom Sovilj, koja je svirala i kompozicije norveškog kompozitora Edvarda Griga. Za ovaj repertoar se odlučila jer boravi u Oslu na stručnom usavršavanju. Meni je uvek zadovoljstvo i uvek se radujem kada sviram pred domaćom publikom ovde u Staroj Pazovi, u Novoj Pazovi, znači na našoj opštini. To mi je uvek zadovoljstvo i čast i prosto se negde i radujem što ću evo domaćoj publici da prenese malo norveške atmosfere. Ovako koncipirani koncerti klasične muzike da publika pre dela čuje nešto o njegovom autoru su nešto što je nedostajalo. Ja mislim da je to možda i neki minus do sadašnjih koncerata klasične muzike, gde smo mi muzičari nekako prilično distancirani od publike. Za razliku recimo od, šta znam, glumaca, od pesnika, od drugih umetnika koji su uvek u nekom kontaktu s publikom. Mi smo prilično bili do sada distancirani, onako samo izađemo, sednemo, odsviramo svoje, ćutimo, strogo sve. Tako da mislim da u principu to je nešto jako lepo i na čemu ja u stvari insistiram u poslednje vreme. Volim nekako da ostvarim taj kontakt s publikom, mislim da je i publici mnogo interesantnije, zanimljivije, prosto da imaju neki uvod u celu priču, u ceo koncert i prosto sve nekako onda lepše i dožive. Gost koncerta, Gradski tamburaški orkestar, izveo je tri zanimljive kompozicije, Oblivion, Liber Tango i Čardaš. Mi se trudimo da uvedemo tu neku inovaciju, da pokažemo ljudima da tambura nije samo instrument za starogradske pesme, nego da ima širok spektar raznih muzičkih žanrova. Sledeći koncert klasične muzike najavljen je već za januar, kada će u Staroj Pazovi gostovati ansambl Tempera Baroka. Dragi naši, toliko za večeras. Poželimo zajedno da kultura bude u novoj godini primećena i podržana još više i da zajedno uživamo u kulturnim sadržajima. Provedite praznike u zdravlju, sreću i veselju i srećna vam nova godina.